Ambasador Ruske federacije u Bosni i Hercegovini Igor Kalabuhov izjavio je u intervju u Srni da se Rusija zalaže za poštovanje normi međunarodnog prava i da odsustvo saglasnosti Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija na imenovanje Kristijana Šmita njega lišava neophodnog legitimiteta da bude visoki predstavnik u Bosni i Hercegovini. Odgovarajući na pitanje da li imenovanje Šmita predstavlja pokušaj zapadnih partnera u Savetu za sprovođenje mira da izoluju uticaj Ruske federacije na Balkanu, Kalabuhov je rekao da se češće događa obrnuto jer je uticaj Rusije jači što više pokušavaju da je izoluju. To je lako objasniti. Rusija se zalaže za poštovanje normi međunarodnog prava, a ne za izmišljanje mitskih pravila, oslanjajući se na ona kojim neki žele vladati svetom, rekao je Kalabuhov. On je izrazio uverenje da upravo odsustvo saglasnosti Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija na imenovanje Šmita njega lišava neophodnog legitimiteta, makoliko dovitljivo pokušavali tvrditi suprotno. Na pitanje da li je Bosna i Hercegovina međunarodni protektorat, Kalabuhov je odgovorio da je nažalost stvarno stanje takvo da neke države skrivajući se iza plašta međunarodne zajednice pokušavaju ostvariti svoje sebične interese u Bosni i Hercegovini. Kalabuhov je istakao da usput, suprotno međunarodnom pravu i zdravom razumu, pokušavaju da ožive OHR, koji je izgubio svoju dodatnu vrednost pod izgovorom potrebe za ispunjavanjem utopijskih uslova. U kontekstu destabilizacije, Kalabuhov je istakao nametanje izmjena krivičnog zakona kojim se između ostalog zabranjuje i kažnjava negiranje genocida. To je već imalo takav uticaj na državu da čak ni najpronicljiviji analitičari ne vide načine kako se to može rešiti i tvrde da je nastala najuzavrelija kriza u post-Dejtonskom periodu, naveo je Kalabuhov. Kada je reč o međunarodnom vojnom prisustvu u Bosni i Hercegovini, Kalabuhov je rekao da je Rusija garant Dejtona te da svojoj ulozi pristupa izuzetno odgovorno. Prema njegovim rečima, to se odnosi na sve aspekte situacije u Bosni i Hercegovini, ističući da Ruska federacija analizira okolnosti u kontekstu nedavnih događaja. Naravno da ćemo se dodatno oglasiti o odlukama koje će Rusija doneti, rekao je Kalabuhov.